Koliko dobro poznajem trendove koji su se desili ove godine? Ko bolje zna trendove, ja ili vi? Saznaćemo u ovom klipu. I čao svima ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo se podsjetiti nekih od najvećih trendova 2019. godine. Duga je ova godina bila, pa se tako i puno trendova provuklo kroz nju. U ovom kvizu možemo naći oko 50 slika koji opisuju neki trend iz ove godine, a naš zadatak je da pogodimo koji je to trend i da tako skupimo poene. Postavite brzo like na ovom videu ako želite i vi da učestvujete u ovom kvizu sa mnom i ostavite mi u komentarima koliko ste uspjeli trendova da pogodite. Ali pored lajka, izgleda da bismo započeli ovaj kviz, moramo zajedno da pogodimo ovaj prvi trend. Tako da, da li imate ideju na koji trend se odnosi ova slika? Znači, ovdje imamo puno ljudi, iza njih je bazen i pored njih piše niđe i crtica. Dobro, mislim da je ovo prvo jako lako. Mislim da se ova slika odnosi na pesmu Niđe veze, koja je bila prvo u trendingu i sad je već prešla, mislim, 10 miliona pregleda, tako da... Da, ovo, okej, ovo je pesma Niđe veze. Okej, znači, pošto smo ovo pogodili, možemo da započnemo zvanično kviz. Imamo jedan poen, svako od vas koje je također pogodio sa mnom ima jedan poen. Tako da, idemo sad na malo teže zadatke. Okej, ovo je zgrada, ovo je neka vatrica i puno smajlija koji plaču. Kapiram da ovo može da predstavlja kao neku zapaljenu zgradu, možda neki požar. Nije šumski požar pošto nigde nema drveća, znači ovo je neki požar zgrade. Moguće da je neki požar koji se desio ove godine, ali koji se požar dogodio ove godine? Puno tužnih ljudi. Jel to onaj Notre Dame? Ona katedrala u Parizu. Mislim da može da bude ta katedrala, to je izgorelo ove godine i realno je ceo svet bio tužan zbog toga, pošto je ono baš stara katedrala. Tako da, mislim da je ovo... Da, ovo je Notre Dame. Ovo je Notre Dame. Da, to je stvarno bilo užasno ove godine. Stvarno užasan događaj. Dva poena! Okej, šta bi ovo moglo da bude? Fidget spinner, kamera, fotoaparat i telefon. Okej, fidget spinneri su bili popularni, ja mislim, da je 2016. godine. Sad ne znam da li su se nekako vratili u 2019. Ja se toga ne sjećam. Kamera koja snima fidget spinner. Možda neka kao igrica na telefonu. Gde se nalazi fidget spinner? Nemam pojma, ovo stvarno ne znam. Odustajem od ovoga. A, nova kamera! Nova kamera na iPhone 11 koja izgleda kao fidget spinner. Pa da, realno ima malo oblik kao fidget spinner. Okej, ovo nisam uspio da pogodim. Tako da ja ostajem na dva poena i izgleda neću moći da imam maksimum. Tako da ko bude imao maksimum poena dole u komentarima, znači da je pametniji od mene i obavezno će dobiti srce na komentaru. Jaje. Je li ovo možda ono jaje što je dobilo fazom 50 miliona lajkova na Instagramu? Je li to bilo ove godine? Da, 4. januar 2019. godine. 54 miliona lajkova ima ovo jaje. Wow. Dobro, ovo nije bilo toliko teško. Treći poen. 100 i Milka čokolada. 100 Milka. 100 Milki. 100 Milki. 100 miliona PewDiePie, da, PewDiePie, PewDiePie je prešao 100 miliona subscribera ove godine. Tako, da, car, neverovatan broj subscribera, stvarno. Pa ono, valjda i ja dobijem milku uskoro. Ne mislim na ovu milku. Hrana i pare. Je li ovo kao predstavlja neku skupu hranu? Hrana koja je poskupela u 2019. godini, pa kao zbog toga našto? Ili šta? Šta sam skupo jeo ove godine? Nemam pojma. Dajemo hranu ljudima na... moj video! Dajemo hranu ljudima na ulici, da. Kapiram, kao hrana, kupovina hrane. I kao posle davanje na ulici. Pa da, mislim, i to je obeležilo, ja mislim, april ove godine. Mnogo mi je drago da smo s pomoć tog videa uspjeli da napravimo trend, da bude trend davanje hrane ljudima na ulici. Što nije bio slučaj na početku te godine. Početkom godine je bio trend da se izbija hrana ljudima, ali je nekako uz pomoć tog klipa smo uspjeli stvarno da napravimo popularnim davanje hrane i to je ono super stvar. Nisam uspio da dobijem poen sada nažalost u ovom kvizu, ali uspio sam da napravim trend. Jedan jako dobar trend, tako da ono,
Idemo dalje. Ladno, nisam dobio poen za svoj video. Ok, znači ovo će biti posljednji za ovu epizodu, tako da ako ste vi sve do sada pogodili, možete imati 7 poena, a ja ću evo pokušati da imam 5, tako da... Gas. I kao strelica. Pa ide ga... Ide gas! Ne ide život, ali ide ga! Da, ovo je baš ludački postalo na kraju ove godine. Svi su krenuli da pričaju ide gas, tako da mislim da su ovo svi morali da znaju. I ovo je moj 5. poen za ovu epizodu, tako da imam 5 od 7. Ne znam koliko vi imate poena, tako da obavezno mi pišite dole u komentarima koliko ste uspjeli poena da sakupite. I također nemojte zaboraviti da ovdje ima još oko 40 trendova koje nismo vidjeli, tako da obavezno mi pišite dole u komentarima da li želite nastavak. I lajkujte video ako želite nastavak klipa. To je to, nadam se da vam uskoro kreće raspust, da mogu još češće da izbacujem klipove. Tako da pišite mi također u komentarima kada vam kreće zimski raspust, koliko on traje. I eto, to je to, uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!